Darko Tanasijević zanemeo zbog prizora. Marko Njušević Janjiš ponovo je otišao do rehabilitacije kako bi sprovocirao Maju Marinković, te su opet nasrnuli jedno na drugo zbog posteljine, zbog čega je obezbeđenje moralo da reaguje. Voditelj je došao kod njih dvoje da ih smiri, a program je prekinut jer je nastao haos. Koliko smo puta pričali o ovim temama da se ne dešavaju, čija je posteljina? Upitao je Darko. Moja normalno ne može biti njeno, od mene nema više, ne popuštam više, izjavio je Janjuš. Majo, jesi li svesna da gubiš novac kada mu uništavaš stvari? Svi ste kažnjevani kada kršite pravila, a ti vrati film unazad i razmisli koliko puta si prekršila pravila, rekao je Darko. Međutim, Darko nije uspio da smiri strasti Maje i Janjuša, te su oni ponovo otišli do radionice gde su počeli da se otimaju oko garderobe, a Maja je urlala iz petenih žila. Maja se zaletela pa razbila glavom staklo od vrata, a onda pala na pod. Janjuš, kada ju je video, pao na kolena pored nje i nije prestao da kuka, a onda su Marinkoviće u izveli napolje. Je li ovo krv? Pitala je Maja, član obezbeđenja, i stalno brisala lice.